I ove godine novogodišnja noć biće proslavljena u valjevskim restoranima koje nude široku ponudu od dobre žive muzike, pića, hrane i naravno odličnog raspoloženja. Što se tiče samog dočeka nove godine, 31. je za sada popunjen skroz, nemamo više slobodnih mesta. Za 1. januar je veliko interesovanje, radit ćemo i njega sa uživom muzikom. Božić ove godine nećemo raditi kao ni prethodnih godina. Što se tiče januara, organizovat ćemo uživom muziku i počet ćemo ozbiljnije da radimo što se tiče muzičkog programa, pošto smo i kuhinju ove godine, to jest ove zime, osamostalili da može da radi bez ikakvih prekida. Imali smo par prekida, tako da smo sada, hvala Bogu, sa radnicima došli u dobre komunikaciju i kontakte i nemamo više tih šupljina. Što se tiče organizacije za firme, imam jedan slobodan datum. Nadam se da će im biti popunjen, ali Bože moj, ako i ne bude nikakva problem ili frka, šta već. Punih 20 godina restoran Kuća organizuje doček na pravi domaćinski način. Restoran Kuća tradicionalno već 20 godina organizuje doček nove godine, skoro po istom tradicionalnom dobrom receptu. Dobra i obilna večera, prava muzika narodna, lutrija i ljubazno osoblje. Pozivam sve sugrađane, a i ove koji nas gledaju iz okoline Valjeva, da kupe karte, jer broj mesta je ograničen. Karta je 2000 dinara, što nije nešto preterano skupo. Želim vam prijatan doček i unapred vam čestitam na odabiru restorana. Cene se kreću od 2000 do 2500 dinara. Za 1. januar će biti 6. dimenzija kao i prvo veče. Obično tako organizujem i doček i reprizu sa istom muzikom. Doček je rasprodat, 2500 dinara je bila cena karte. Prvo veče nemam uopšte ulaznicu, ne plaća se ništa, bit će večera. Sve a la carte varijanta, znači bit će otvoreno sve kao svakim danom. Nema pomeranja cena, ništa, znači ono, samo muzika. I restoran Kuća za reprizu dočeka ne naplaćuje ulaz. Za reprizu, za prvo veče ista je muzika, ulaz je besplatan, plaća se piće i večera i što kažu, radno vreme do 2 sata. A pred novogodišnji ručkovi za firme i za ljude koji žele da proslave novu godinu malo ranije, također se mogu javiti na naš telefon 014-245-348 da se dogovorimo oko proslave pred novogodišnjim. Koliko mesta nudi restoran Kuća? 120 mesta je maksimalan broj, ali optimalno 70-80 ljudi može lepo da se smesti, da svi budu u jednoj sali veliko. Hvala puno, vidimo se. Restoran Kuća svojim toplim domaćim ambijentom pravi je izbor za opuštanje, a od 2020. godine je restoran Tajna imaće otvorenu kuhinju svakoga dana, pa će građani nakon šetnje među drvećem moći da predahnu i okrepe se toplim čajem ili supom. Ribu imamo non stop, ribu smo meni prebacili sa vidre, ceo meni koji je bio na vidri prebacili smo i u restoran Tajnu, pošto dosta ljudi nas zove informativno, ostali smo kontakt i prelaze gosti koji su dolazili na vidru, dolaze na Tajnu, jer imamo i tih dosta ljudi da ne bi gubili goste, a nemamo tamo uslove za rad, tako da prebacili smo se ovdje. Da, vidra će početi da radi od 1. aprila kao i svake godine do 1. novembra. Definitivno nije isplativa zimi za sada. Nadam se da će doći neko bolje vreme pa da mogu da opstanem i zimi, ali za sada trenutno ne. Pored ruštilja koji smo sada počeli da radimo na Ćumor, preporučujem naše specijalitete kao i kuvana jela, pošto smo otvorili ekspres restoran u centru i ostavljamo količine hrane koje možemo da ponudimo kao dnevni meni i gostima koji dolaze redovno u naš restoran, tako da eto, to je neko proširenje našeg menija, otprilike dezert palačinke, jako dobro, čaj, nadamo se i snegu, pa i sneg kad padne, dosta dece dođe na čajeve. Bukvalno bude kao na planini atmosfera. Dođu dok se malo skafanderi, rukavice, šalovi osuše na radijatorima, oni se malo poigraju, popiju čaj, utople se i onda nastavljaju dalje, idu kući i to je ono baš lepa atmosfera. Da, samo nam fali sad snega. Dobro,
Znači sad možemo sumiramo priču. Restoran Tajna će raditi cijele godine, je li tako? Jeste, cijele godine radi ujutru od 8 sati do 24 sata svaki dan. Imamo zaista fenomenalnu ekipu, sada mogu da se pohvalim sa konobarima i kuvarima i ne znam, sad pun gas da pokušamo da napravimo dobru priču. Za najluđu noć grad je organizovao doček ispred Centra za kulturu, tako da će valjace zabavljati orkestar Dejana Petrovića. Po pisanju portala, ovaj koncert građane će koštati 22.000 evra. Ove godine, za razliku od prethodne, na Divčibarama nije planiran organizovan novogodišnji doček.